U Srbiji je u toku ove godine u porodično-partnerskim odnosima ubijena 41 žena. I to je podatak koji je najčešće spominjan bio 25. novembra kada se obeležavao i u našoj zemlji Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Tim povodom ja sam u gosta pozvala Radoslavu Aralicu iz Zrenjaninskog edukativnog centra da bude moja gošća i da porazgovaramo na ovu temu. Radoslava, pre svega, dobrodošla kod nas. Dobar dan, bolje vas našli. E sad, 25. novembar je li tako zvanično Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama, međutim i u našoj zemlji pa i u našem gradu vi uvek radite na tome, je li tako? Da. Kako bi se sprečio slučaj ovakvih nasilja? 25. novembar je u stvari dan kada počinje 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama i obeležava se do 10. decembra, ali naravno u pravu ste, treba cele godine pričati o problemu porodičnog nasilja i cele godine brinuti o tome da se ova pojava koja je još uvek tako prisutna u našem društvu suzbije i efikasno sankcioniše. E sad, do sada, je li tako, ubijena je 41 žena? Da, to je jako tužno. To je užasan podatak, je li tako? Da, to je tužna statistika, nažalost. Primetno je da se broj ubijenih žena u partnerskom nasilju, to jest u porodičnom nasilju, povećava. Evo, ja ću samo za par godina unazad da kažem, 2010. je recimo za celu godinu stradalo 20 žena, 2011. već 29, 2012. 32, a sada za 10 meseci 41 žena. Znači, broj ubistava u porodici se povećava i možemo doći do zaključka da je porodica u stvari postala najnebezbednije mesto za žene. Radoslava, čemu biste vi to pripisali? S obzirom da iz godine u godinu sve više se i u medijima priča o tome i apeluje na žene da ne trpe nasilje, da prijave nasilnika, a opet dolazimo do situacije, do statistike koja nam pokazuje suprotno. Znate šta, nasilje u porodici je jedna veoma kompleksna pojava i posledica je svega onoga, najčešće svega onoga što se dešava u društvu. Ja mislim da društvo u stvari treba da da jedan efikasan odgovor na ovakvu pojavu i da prosto radimo što više na prevenciji. Dakle, kada dođe do već ovako tragičnog slučaja, onda tu više ništa ne može da se uradi. Stvar jeste u tome da shvatimo da moramo raditi na prevenciji nasilja u porodici i moramo raditi na tome da i kod mladih ljudi u vrlo mladom uzrastu oni shvate da partnerski odnosi i ljubavni odnosi ne podrazumevaju nasilje i ne podrazumevaju kontrolu i nad partnerom. E sad opet dolazimo do toga da verovatno ta žrtva nije prvi put tad zlostavljena, fizički, psihički, kako god. Verovatno je i ranije se to dešavalo i ona verovatno nije prijavljivala nasilnika. Nekada se dešava, znate šta, nekada se dešava i to posle kada se taj tragični slučaj desi, čujemo da je žrtva i ranije prijavljivala nasilje. Problem je zaista toga... Ko je onda tu zakazao? Pa neko jeste zakazao, očigledno. Zato se trudimo nekako, barem ovde u Zrenjaninu, se trudimo da što više sarađujemo na nivou institucije i organizacije koje se bave ovim problemom. Zrenjanin se inače, to moram da kažem, iako imamo ovu crnu statistiku i povod jeste takav, ja moram da kažem da se Zrenjanin često ističe kada mi gostujemo u drugim gradovima kao grad za primer kako je dobra saradnja u stvari institucije i organizacija u slučajevima suzbijanja i efikasnog delovanja u slučajevima nasilja u porodici, tako da mi jesmo tu ispred u odnosu na neki način, u odnosu na druge gradove. Ali ono što jeste u stvari problem jeste i to kako u stvari žrtvi pružiti efikasnu pomoć. Dešava se to i da se žrtva u situacijama akutnog nasilja smesti u sigurnu kuću. Mi imamo sigurnu kuću u Zrenjaninu, to znate. Ali nakon ta 3 meseca ili maksimalnog boravka u sigurnoj kući, zbog nerešenog ekonomskog statusa, zbog finansijske zavisnosti i svega toga, žrtva se na kraju opet vraća nasilniku. I to je, nažalost, tužno, ali je istinito. I tu negde u stvari treba sada dalje gledati kako rešiti dalje problem. Znači, kako žrtvi pomoći da se osamostali, to je ženi sa traumom muškog nasilja, kako pomoći da se osamostali i da ona započne samostalni život, da ne mora više da se vraća nasilniku. Dakle, tu negde treba učiniti i korak dalje, osim prevencije, delovanje u slučaju nasilja, u slučaju akutnog nasilja i zbrinjavanja žrtve treba pomoći u stvari i pomoći žrtvi da se integriše u društvo i da prosto bude...
samostalno. Da, pošto kažu jednom nasilnik, uvek nasilnik. Čini mi se da negde nisu dovoljne kazne za nasilnike, bilo da je reč o bilo kakvom obliku nasilja kod nas. I tu ste u pravu potpuno. Da, jer verujem da se u suprotnom ne bi dešavala ponovna situacija. I tu ste u pravu potpuno, ja se zaista slažem sa vama, mislim da u slučajevima nasilja u porodici i u slučajevima nasilja, recimo i silovanja, da kazne jednostavno nisu dovoljno oštre. Kada pratimo statistiku koliko se u stvari, koliko nasilnika bude krivično gonjeno i koliko zaista osuđeno, vidimo da taj broj drastično padne od broja prijava do krivičnog gonjenja nasilnika, to je do samog procesuiranja slučaja nasilja u porodici. Čak za nekih 50% žrtve odustanu u samom toku procesa, zato što nekada traje i do 6 meseci i to je iscrpljujuće za ženu koja recimo treba da nađe smeštaj za sebe, za decu, koja treba materijalno da obezbedi sebe i decu. I stvarno to bude ponekad iscrpljujuće za njih, a onog trenutka kada žrtva odustane, čitav slučaj se prekida kada žrtva odustane od svedočenja, ali i tu negde treba u stvari ubrzati proceduru, naravno, i biti što efikasniji, čitav sistem treba da bude što efikasniji u izricanju kazni. Ali ono što je bitno opet, a gde imamo efikasnost sistema, jesu mere zaštite. Znači, u slučaju da žrtva trpi nasilje, da je nasilnik proganja, u slučaju porodičnog nasilja, znači mogu se izreći mere zaštite kao što je mera zabrane prilaska, zabrana uznemiravanja na poslu, onda zabrana uznemiravanja u kući. Dakle, to su mere koje jesu efikasne i koje sud zaista izriče u roku od 8 dana se uzima na razmatranje, ja mislim da do nekih 14 dana. I koje bi trebale da štite žene. Naravno. I te mere traju do godinu dana i mogu se produžiti bez obzira na ovaj drugi postupak koji je vezan za nas. E sad, Radoslava, od februara meseca i kod nas u gradu funkcionišu SOS linije. Tako. Od februara meseca, znači, Zrenjaninski edukativni centar je pokrenuo tu novu, da kažem, službu, socijalnu uslugu, u stvari, za žene, a to je SOS telefon za žene žrtve nasilja i sada smo proširili vreme rada. Sada naš telefon radi, u stvari, svakog radnog dana od 13 do 19 sati. Broj je 581350. A inače Zrenjaninski edukativni centar, to je naš SOS telefon, je deo mreže SOS Vojvodine i nadamo se da će uskoro, to je trebalo ovih dana da bude rešeno, i naš broj biti na tom besplatnom broju 0800 10 10 10. To je broj na koji su pozivi besplatni. Čak i ako zovu žene sa mobilnog telefona, pozive besplatan, mislim da je to jako važno za žene, jer nekada izađu iz kuće i mogu samo sa mobilnog telefona da zovu. I to je broj na kojim se svakoga dana od 10 do 20 sati neko može javiti. Bez obzira na to koja organizacija radi, čitav projekat je zamišljen tako da žena koja zove nikada ne ostane bez posla. E sad, kakva su vaše iskustva za ovih nekoliko meseci? Pa ono što su naše iskustva, mislim, naravno, s obzirom na to šta radimo, pozitivnih iskustava nema. Ono što jeste bitno jeste to da se žene javljaju, da imamo dosta poziva i da se taj broj poziva povećava, i to je zahvaljujući i medijima našim lokalnim koji nas podržavaju i uvek promovišu naš broj telefona i našu uslugu, i vama se isto zahvaljujem ovom prilikom. Dakle, broj poziva se povećava, znači žene su shvatile da postoji takva jedna usluga. Ono što je važno jeste da mnogi od njih u stvari traže i informaciju o tome kome se obratiti u konkretnom slučaju. Dobro, to sam trebala da vas pitam, je li vi njima dajete savet šta da rade ukoliko trpe nasilje, ili kako to funkcioniš? Princip rada na SOS telefonu je da ženi ne dajete savete. Znači, njoj ne treba neko ko će savjetovati. Njoj treba neko ko će... Ne, mislim da im kažete, idete u policiju. Da, u tom smislu da. U tom smislu da. Ali princip rada jeste da žena u stvari sama samostalno pokuša da se izbori sa tim, da pronađe snage u sebi. Mi nju osnažujemo u stvari i pružamo je emotivnu podršku, osnažujemo je, i to što vi kažete saveti, to jesu saveti u smislu informacije. Dakle, dajemo informacije o tome, tako je, koje službi da se obrati, za koju vrstu problema. Nekada im pomažemo i u konkretnim slučajevima, pisanje nekih podnesaka i tako dalje. Dakle, to prosto je nešto što radimo, i dosta žena zaista traži takve stvari. Dakle, ne znaju da li da se obrate u konkretnom slučaju tužilaštvu, centru za socijalni rad, policiji, čim ih upućujemo
institucije zrenjaninske koje se bave nasiljem u porodici i upućujemo ih na to kako će to dalje da izgleda kada se one toj instituciji obrate. Zanima me, da li se negde beleže ti pozivi i da li kasnije pratite šta se dešava sa tim ženama? Baš upravo ukoliko bi se desilo nešto ovako tragično, da znamo da li su se one javljale na taj SOS telefon, da li su išle u policiju i sl. Svi pozivi, bilo koji SOS telefon da zovete bilo gde u svetu, dakle ne samo SOS telefon za žene žrtve nasilja u porodici, trebali bi da budu anonimni. Tako i kod nas. Dakle, mi imamo žene koje se predstave, to je njihov slobodan izbor, dakle koje se predstave, koje čak nekad i od nas traže da mi njih zovemo u određeno vreme, to nama nije nikakav problem. Dakle, to je stvar toga da se njenog izbora u stvari, da li hoće da se predstavi ili neće, nije obavezno, ali naravno mi pratimo u smislu da pratimo statistiku, znači pratimo koliko nam se žena javljalo, koliko smo pozive imali, koje su vrste nasilja u pitanju, ko je nasilnik, da li ima dece uključene u nasilje, kog su uzrasta deca, ko je ekonomski i socijalni status žene, u kakvim prilikama živi, dakle to su stvari koje vi saznate iz razgovora. A to je nešto što se prati, ovako imamo jedinstvenu statistiku na nivou čitave mreže žene protiv nasilja, čiji smo također deo na nivou, znači čitave Srbije, svi SOS telefoni vode takvu statistiku, tako da mi na kraju godina onda možemo svi zajedno da vidimo u stvari kako nama izgleda situacija nasilja u porodici. Dobro, Radoslav, iz vašeg iskustva koliko žene trpe nasilje u našem gradu i koji su to oblici nasilja najčešće? Pa u našem gradu ne više i manje nego u drugim gradovima. Dakle, ta statistika jeste ista da je to vrlo uobičajena i česta pojava i da su najčešće počinioci partneri ili bivši partneri, barem žene koje se nama javljaju. Dakle, to je supružnik, bračni, vanbračni supružnik ili bivši partner sa kojim je žena već razvedena, više ne živi sa njim. Dakle, česte su oblici fizičkog nasilja, psihičkog nasilja, onda proganjanja, maltretiranja, zato sam ove mere zaštite spomenula. Često se dešava da žena koja je razvedena, dakle, trpi proganjanje i maltretiranje od bivšeg partnera i dakle, u takvoj situaciji prosto žene često ne znaju šta da urade jer misle, razvela sam se pa sam iscrpela valjda sve mogućnosti zakonske, ali su te mere zaštite jako važne jer one prepoznaju i bivšeg partnera kao počinioca, tako je. Dobro, Radoslava, hvala vam puno na izdvojenom vremenu, na ovom razgovoru. Ništa, sve žene koje trpe nasilje mogu se javiti na brojeve telefona SOS linije. Tako je, 581 350. Dobro, hvala vam. Hvala i vama.